Kulturno-umetničko društvo Golija, izvinjavam se, održat će veliki samostalni koncert u subotu u 19 časova u Kulturnom centru Novi Pazar. Ono što će posebno obeležiti veliki koncert je činjenica da će ovo biti prvi put da na koncertu neće biti gostujućih ansambala, već da će se više od 200 članova Golije naći na sceni. Ujedno bit će predstavljena i jedna potpuno nova koreografija, naveli su. Osim nastupa svih članova ansambla, na koncertu će biti obeležena i 20-godišnjica rada predsjednika Kulturno-umjetničkog društva Golija Gorana Asovića. Zaista ja sam prezadovoljan kao i Goran. Baš smo i sinoć išli da pogledamo određene koreografije. Deca što igraju, sve ide svojim tokom. Isto bih tako izneo da imamo, kao što ste već i navikli, da svakog našeg godišnjeg koncerta mi izvedemo još jednu novu koreografiju, tako da i na ovom koncertu premijerno ćemo da izvedemo novu koreografiju koju smo relativno skoro uradili, tako da sam također sa tom koreografijom jako ponosan. Deca su zaista ozbiljna, ozbiljno su shvatili ovu priču. Svi smo onako, što bi rekli, stisli se i krenuli da odradimo taj posao onako kako treba, da to izgleda, da to liči na nešto, jer ipak ovo je naš celovečernji koncert i sve koreografije koje smo mi odabrali, koje će igrači da izvedu, ja mislim da će naša publika imati sa čime da se oduševi, da će imati sa čime igračima da se divi, jer su zaista oni maksimalno korektni, radni, pošteni, vredni. Verujem da jedva čekaju da izađu na scenu. Pa, pogotovo igrači koji nisu već imali toliko nastupa, a imamo dosta novih članova, to je u prethodnoj godini kada nam je bio upis, imali smo jako dobar odaziv, tako da njih sad čeka svoj prvi nastup. Ja se nadam da će to da bude onako kako treba. Gorane, znači, 209 članova, to je, evo, malo pre sam pitala pre početka emisije, je li to najviše od svih ansambala? Prosto, odavno nisam čula da prosto toliko ima članova i da će to svi dobiti svoje mesto na sceni i u svakom nastavu. A ovi koncerti se organizuju da se ipak društvo predstavi na sceni, da prevashodno roditelji budu oni svedoci onoga što mi radimo sa njihovom decom, da jednostavno svi dobiju šansu da osete, da vide kako je to biti na sceni. Mnogima to bude i odskočna daska da mnogo bolje rade, da već i budu uspešniji u tom radu našem. Nekako sam i na taj deo ponosan, jer u posljednje vreme smo stvarno imali jedan lep priliv novih članova. Mi smo odlučili da nikog ne izostavimo, iako ima tu dosta i neiskusnih, ali radom na probama, kako našim, tako i njihovim zalaganjem, mislim da će doći sve to na svoje mesto, a evo, 8 godina postoji društvo, mislim da je vreme da jednostavno da jedan celovečernji koncert napravimo. Lepo je nama kad imamo nekog gosta, imamo i volimo da se družimo. Biće u publici tu naših drugara, kolega, folkloraša iz cele Srbije, ali nekako ipak ansambl mora da pokaže ono šta zna, šta ima i čime raspolaže u 8 godina, makar na jednom koncertu. Ti ćeš ujedno i obeležiti 20 godina rada, jel postoji dodatno, da kažem, uzbuđenje? Pa postoji malo jedno iznenađenje, osim te premijerne koreografije, spremamo za taj koncert, to iznenađenje će biti na sceni. Nećemo sad ništa otkrivati, rekli smo da je iznenađenje, jer oni koji budu u sali, u publici, videće i čuti o čemu se radi. Ja na neki način ovim koncertom želim da obeležim tih 20 godina svog umetničkog rada, čime i kako, i najlepše je tako na taj način to i obeležiti. Tako da kažem, bit će tu i mojih kolega, bit će tu njihovih kolega. Nadamo se u decembru mesecu da ćemo obeležiti 20 godina i Dejanovog i Dacinog i Mileninog i drugog Dejana rada, njihovog igračkog,